Pozdrav svima ljudi ovdje i danas ćemo da igramo Minecraft. Ovo je prva epizoda, imali smo prošli kanal, ali nešto se zeznulo, pa ćemo da vidimo kako će biti. Ovo je nova igrica, samo da vidimo. Krećemo, morala sam nešto da uradim. Ajmo, hop, hop. Peturka. Njam. Znači može, aha, moram da uđemo ovdje. Ajde, dalje. Hop. Vidite senku ispred mene. Šta, ti mi sad pokazuješ put? Šta skočilo? Njam, njam, njam. Dalje. Ajmo brzina svetlosti. Hopa. Ovo sad tam vam dobro. Ajde, skok. Kako me pojedu. Ju, a ne. Ajde. Šta, sad sam ovaj. Vidite kako se on okreće. Za malo. Dalje. Druga planeta, jej. Ajmo. Hopa. Ajde, brže. Što da završim. Hop, hop. Evo ga. Ajmo dalje. Brzina svetlosti i hopa. Ne, gdje ćeš dole, valjda dole pokazuju stranice. Ne. Ju. Ajmo. 20 sekundi. Tek sam provalio da neka moja senka ide za mnom. Ne znam zašto. Ajde. Ajmo dalje. Opa. Za malo. Opa. Ne. Na vreme spraviti se puci. Joj. Joj. Za malo. Hop. Šta trčiš? Pa trebaš da... Ovdje moram ja biti mnogo spretniji i brzi. Kako da se dohvatio? Evo ga. Ju za malo. Ju. Hop.
Ju, ova drva. Kroz ova drva ne može da se prođe. Wow. Brzo smo ovo odbavili. Ajde dalje. Baš dola, bre. Ju. Kao ako neki od vas znate, u ovoj igrici je mnogo teško raditi parkour. A mnogo teško. Meni bar. Snimat ćemo i druge igrice, na primjer kao Minecraft. Imam ga 14.0 verziju. Ja mislim da je to za sad najnovija. Jao. Ajde. Ajo. Ovaj level je pretežak. Op. Op. Ajde. Ajde. Dobro, uhvatio sam se za zid. Neće. Da se mene tako lako rešiti loptice. Pobjeda. Ajde. Kopa. Kopa. Ajde, brzo. Ne, ne, ne. Dobro. Ju. Ali ja trebam da čekam neki lik. Šta? Ovo je za koliko. Mislim da ovdje treba da se ide. Treba. Šiš surake. Level completed. Četiri sekundi. Level. A moram kroz vodu. Ajde. Dobro je. Joj, dobro je. Level ne, nije completed. Ono baš completed. Šta je ovo? Molim. Šta, sad trebam dole. Kako je? Wow. Kako je zeznuto. Ajde, ajde. To. Ajmo dalje. Ne, kako? Za malo. Mogu mi je bar neko reći da je tu top. Pa da, ko bi mi rekao to? Ne, vaši. Ja mislim da je ovo moguće. U stvari je moguće. Sve moguće. Ajde. Ajde. Šta moram ovdje? Ju! Što si mi to rekao? Šta tamo, majke ti mile?
Ajde, čekam. Smorio mi se drug. Ju. Evo ja bi radio s strane. Ajmo dalje. Šta letimo? A vidi fore. Ajde. A tako se izvrši samoubistvo. Ajde. Ovo je pretežak level. Ali je prezabavan zato što ima letalicu. Mislim da... Usa koliko. Šta sam sad ovo pokupio? Aj, volim. Kako sad dođe... Da dođe... Majko milo, kako da se dođe? Toga. UN ovo me ujeda. Zamka za medvede. Zamka za medvede. Beži. Gde sad? Ju. Gde bi ja sada trebao da idem? Dole. Ju. Ne. To je bilo to što se tiče epizodima. Ćao.